Stečajni postupak AH Mura je zaključen 26. augusta prošle godine. Znači, AH Mura je zaključila stečajni postupak, šta su imali, prodali su, oni su imali nešto mnogo. 1. maja je dalje u toku. Izvinite, AH Mura, se radnici namirili svi? Ovako, AH Mura u to vreme, njihov sindikalista i Rodoljub Ćirić su zaključili da radnici neće moći da naplate svoje dugovanja i obratili su se Fondu Solidarnosti. Tako je, sećam se. To se seća. Da. Po zakonu Fond Solidarnosti isplatio 9 minimalnih zarada svima, to je neki 190. Bio čovjek tu, potpisivao ugovore, dolazio taj, da. Tako je, do 200.000 dinara i svi su dobili, znači, toliko oko 200.000 dinara. I Fond Solidarnosti je njima povezao radni staž za tih 9 meseci. To su 9 poslednjih meseci, takav je zakon. 9 minimalnih zarada, 9 meseci. Ja sam, pošto su radnici dolazili kod mene, bivši AH Mura, neki, ja sam stupio u kontakt sa stečajnim upravnikom, gospodin Dimitrijević iz Niša, koji je jako komunikativan i koji je bio raspoložen da mi da informacije, čak mi je poslao celokupnu dokumentaciju. On kaže da je 2013. godina izmirena, u celosti što se tiče poreza i doprinosa. Poreza i doprinosa, ne, para nema za radnika. Radnici samo uzeli 9 minimalnih zarada i neki 20.000 što je to deljeno, što je nešto preostalo, neke prodaje. Javila se Šupljina od 1. januara 2014. do septembra 2014. kada je počelo da teče onih 9 minimalnih zarada koji su izmireni. I kaže da je izmireno 2013. I sad, čovjek je meni dao informaciju da je izvršio uplatom, mislim da je nekih 54 miliona dinara uplatio Poreskoj upravi i da je sada rasprava na liniji Poreska uprava i Fond PIO. Fond PIO, stečajni upravnik traži podatke od Poreske uprave da bi odradio obrasce M4 za svakog bivšeg radnika AH Mure posebno, međutim, Poresku upravu kažu da ništa nije raščišćeno i da oni ne mogu sad to uopšte da urade, da su samo vrlo mali broj radnika kaže čist da bi mogo da poveže taj radni staž koji mu fali. Znajući da je u AH Muri radilo 1250 radnika, taj broj je mizeran, to mislim da je neki jednocifren broj, 7, ne znam kako. I sada i stečajni upravnik, onako u našem neobaveznom razgovoru, je izjavio da bi bio zahvalan da i mi kao sindikat grada Pirota, da kažem, poguramo celu tu priču. Znate, kad firma ode u stečaj, javljaju se razni problemi.